to je sjajno. Znam! Kada bih samo znala šta da kažem. Posle svih ovih godina, šta reći svima na tako veliki dan? Mi smo odavno došli u dvorac, mi sa sela, ali izgleda kao vrlo dug put. I nisam znala da li mogu biti plemstvo, al dokazala sam da sam ja za to. I kada stanem pred sve te ljude koje volim, želim da zasijam, al sumnjam malena. Želim da me hvale, al ne znam reči prave, koje treba da kažem ja sad na veliki dan. Nisam verovala da bit ćeš princeza, al sam zato na te vrlo ponosna. Možda si počela kao devojka sa sela, a si pokazala da si jaka baš. I kada staneš pred sve ljude koje voliš, znam da zasijaćeš, u to sam sigurna. Kao zvezdica ti svetli, za uvek ja te volim. Naći ćeš ti način, znam, na veliki dan. Veliki dan, treba da se smijem da budem kraljica, i najzad tačno znam šta to znači sad. Dobro mi treba srce da bih uspela, važnija je kraljevska haljina. Želim oklop svoj da u školu nosim ja, da im pokažem veštine viteza. Samo treba da čekam pravo vreme, jer slavit ćemo večeras, žurka je, žurka je. Zar već je došlo vreme, stigla je matura, a još do juče moje bebe bili ste. Vreme za pokret da nas cela škola ne čeka. Šta bismo danas, Bejlevik ne podsjeća. O, evo je princeza koju željno čekamo, na ovaj važan dan, hajde da je poslužimo. Od hrane ništa bolje, zbog djeca uvek dobre volje. Sladak način da kažeš ura na veliki dan. Vi znate kako volim vaše pite sve, i zato iz sveg srca se zahvaljujem. Sjeti se da si mi rubine pravila. Naravno. Pa, u tijari su oni divni ukrasa. Prelepo je. Savršen. Vidim porodicu, tu su sada svi. Izgleda da uskoro krećemo mi. Dok god ste pored mene sada vi, će to sve i ja ću uspeti.